li si ispratila našu novu aplikaciju Republika RS? Naravno da jesam. da li si videla da smo mi jedan od retkih portala koji su počeli da pišu vesti na engleskom jeziku i kako ti se to čini? Fenomenalno mi se čini, zato što ovaj, napokon je možda neko koga zanima Srbija, a ja imam mnogo prijatelja ovaj, koji su zainteresovani ovaj, za našu zemlju. Napokon i oni mogu da pročitaju ovaj, šta se dešava, da ne moraju biti tamo na Google Translate. Da li čitaš portal Republika RS? Pa da. Da li ima neki naslov koji ti se posebno sviđa o sebi? O meni? Joj, ne mogu sad da se setim, ne znam. Evo, pošto nam je sad četvrti rođendan, neka tvoja želja za naše čitaoci i za naš portal? Pa našim čitaocima i vašem portalu želim da budete živi, zdravi, srećni još 100 godina i da ovaj, budete prvi portal u Srbiji. Hvala ti. Tebi.